500 komada. 500? A čije su? To je od Božina, Dragić i Rosanović. A to li je Božina? Pa da, on toliko ima. Vi čuvate, a? On kaže da ima problem da nađe ovčare. A? Jesu ovde sve? Ima tamo na 100 komada. Boža Dragić, legenda, svaka mu čast. Alalver. Alalver. Kako se zovete? Zoran Mitić. Odakle ste? Topli dan. Jeste zadovoljni? Dobro, zadovoljni. Plaća Bože. Da, da. Jeste samo vi ili ima još neko? Ima još dvojica. I od koliko do koliko radite? Zavisi, nema pravila. Od jutra? Od jutra pa do uveče. A hrana? Ima hrana. Ajde, srećno.